Na prvom mestu to je restitucija. Jer sve je počelo otmicom, krađom i zločinom. Mi moramo da vratimo svako njegovo što je. Od opanka do fabrike. Zašto to kažem? Na taj način izmirit ćemo dug prema nesreći koliko toliko. Tamo gde to ne može, na neki drugi način će se to nadoknaditi. Kada izvršimo pravilnu restituciju u svetu, civilizovano, postaćemo sagovornik. Do tog trenutka mi uopšte ne možemo učestvovati u civilizacijskim tokovima. Jer svako ko dođe da investira u zemlju, on će pitati, a čekajte, a čiji je to? Znači, to su rizici. Koje su dalje prednosti restitucije? Ljudi koji prime svoje, pa on će plaćati porez na to. I to će biti opomena da više nikad niko ne učini. Takođe, u ovoj pljačkaškoj privatizaciji, u ovoj tajkunskim mahinacijama, svi će biti pozvati na odgovornost što su kupovali nešto što košta milione eura za par stotina eura, da im se vrati ti par stotina eura, a da se nađu potomci i da se svakom vrati sve svoje. Ne bih da budem ličan, potičem iz jedne industrijalske porodice od pre Drugog svetskog rata koja je doživjela masakr. Neću o tome da pričam. Ali u previše sam porodica ušao i vidio taj plač, vidio tu tugu na sve strane. Preko 90% imovine u Srbiji je bila privatna. Sve je oteto. 9/10 je oteto Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Kraljevskoj porodici je oduzeto sve. I u njihove bračne postelje su se uselili ljudi iz Šube. Na čelu sa čovekom koji je u Prvom svetskom ratu bio na strani neprijatelja. Ne znamo mu ni ime, ni prezime, koji nikada ni bio na ovim prostorima. To su jezive stvari. Restitucijom moramo da postanemo narod dostojan civilizacije i istorije. Zato smo je stavili na prvo mesto. Zato je ona i svetinja svih svetinja. I dalje se ići o ovome raspravljati, kalkulisati, ne sme. Mi smo danas doživljamo najveće poniženje. Kraljevski dvor koje je kraljevska porodica gradila će ići do Strasbura da on dokazuje čije je to. Zamislite kako nas drugi, kako izgledamo u očima drugih. Sve istočno evropske zemlje, bivše komunističke, su to završile. Kod nas su to svelo na neke papire, na neko doznake, nešto što nema veze s mozgom. Mi ovde, ja znam da je aktivna u Srbiji Liga za povraćaj imovine, svi se ljudi slažu jednom. Postoji prostor, postoji, kako da kažem, i hektari i sve to, samo eksperti kad sednu i jednostavno to je pitanje koje će se jako brzo rešiti. Znači, restitucijom mi sklanjamo jednu od najstrašnijih mrlja u našoj nacionalnoj istoriji za 800 godina. I samim tim, u očima sveta postajemo ozbiljni.